Vaše mišljenje o Coca-Coli? Pa Coca-Cola je jako štetan proizvod i uopšte svi ti kola napici. Ono što sam ja čitao i što sam istraživao, kako hemijski sastav Coca-Cola je sirće. To što sam ja čitao, nisam proveravao u laboratoriji, pa da tvrdim 100%, ali hemijski sastav Coca-Cola je sirće u kojoj je dodat šećer i određeni aditiv. I vi kad stavite, na primjer, komad kosti ili komad ili jedan zub u Coca-Colu preko noći, Coca-Cola ga potpuno rastvori. To je, znači, nešto što razara organizam. Uopšte kola na pici, ali džabe se to priča ljudima, ljudima važno da je ukusno i oni to piju, a da li je zdravo, znači ljudima je mozak u alfa režimu, tako da ja ne preporučujem nikakva gazirana pića. Najbolji sokovi su kad vi iscedite sok, iscedite voćku i pijete sok. Posle toga najbolji su oni na razmućivanje, što ih ja zovem mutavci, oni sirupi, mutite ga sa vodom i pijete. Ja takve sokove ponekad popijem kada idem na primjer u šetnji ovako, onda volim da iscedim pomaranđu, pa pijem sok od pomaranđe. Tako da ne preporučujem nikakve gazirana pića, su jako štetne.